Jasna Jojić, naš naredni gost, etnolog, kažu da Svetog Nikolu slavi pola Srbije, a pola Srbije ide na slavu. Počeli smo jutro sa Svetim Nikolom, završavamo, je tako? Može i tako. Aj pokažemo. Ja mislim da on zaslužuje stvarno znamo kako izgleda. da bude tako promovisan. Evo da ti predamo. Hvala. Ovo je molitva također Svetom Nikoli. U Srpski telegraf se dobije ikonica i pozadi molitva, ali htjela sam reći da je zapravo Sveti Nikola slava sa negdje najdužom tradicijom kod nas i da s obzirom na to su se razvili razni i običaji i za ovaj praznik. Eto, pitala sam se što niste juče došli. Šta smo zaboravili sinoć možda da uradimo, a da nismo ni Jeste. Ajde, evo prvo da kažemo, čini mi se, ja sam od jutros naravno verni gledalac Happy, u stvari kao i svako jutro. I čini mi se da nismo nešto jako bitno rekli o Svetom Nikoli. On je jedan od retkih svetaca koji je malte ne proglašen svecem još za vreme svog života i dan njegove smrti se u stvari uzima za slavu, zato što su smatrali ne samo da je on čudotvorac, ne samo što je lečio ljudi, ne samo zato što je spasao brodove, pa su ga proglasili zaštitnikom jeste, mornara i ostalo. On je bio izuzetno human kao čovek. Znači svih tih dana njegovih života, od kako se on posvetio hrišćanstvu, a to je bio veći deo njegovog života, on je zaista oslobađao robove, kupovao robove od rimskih robovlasnika i oslobađao ih i širio jednu jako veliku humanu misiju. Zato se svi kasniji običaji, znači da ne zaboravimo da se Sveti Nikola je vrlo poštovan u celom hrišćanskom svetu, ne samo u pravoslavnoj crkvi. I znači svi su običaji vezani za to da danas čovjek mora da bude human. Zato ti pokloni i zato se u stvari Sveti Nikola u mnogim zajednicama širom sveta tretira kao Božić Vata. Znači, on je taj koji daje poklone, koji čini neka humana dela i ostalo. I to su nam one što imamo sad za novogodišnje praznike. Čarapice, čizmice, najčešće platnene. Baš tako, jeste. To su u stvari bile prave dečje jeste, i tu su se u stvari stavljali ovaj pokloni za koje se tvrdilo da ih Sveti Nikola u stvari poklanja. Kažu da su deca zaista tokom pred kretanje u krevet čistila, sređivala svoje cipelice, da budu čiste i držali su ih pokraj kreveta, znajući da će ih ujutru dočekati. Naći punih tako nekih sitnica. Dakle, to smo sinoć trebali da uradimo za decu. Jeste, ali nema veze. Ako nismo, danas je novi dan za nova dela, ali tako, tri dobra dela, znači kako god napravili. Možemo da stavimo i za ukućane, za svakog ukućanina po 3 narandže ili 3 jabuke, ali tako negde na 100 ili pretpostavljam da je većina ljudi okitla jelku, znači sasvim legitimno da se pod jelku stavlja sve to. U kućanima isto napravimo 3 lepa raspoloženja, što da ne ispunimo nečije želje. Izmamimo 3 osmeha. Izmamimo 3 osmeha, bravo, i to je sjajna stvar. Eto, tako se u stvari obeležava zaista Sveti Nikola. Dakle, velika slava i rekli ste da, iako je na dan njegove smrti se zapravo slavi, u redu je biti raspoloženi veseo i slaviti, iako je, da kažemo, to... U redu je, pominjemo njegovo ime. Znači, znamo da su njegove mošti dan danas, da se tretiraju kao svete mošti koje isceljuju, nalaze se u Bariju, u Italiji, u velelepnom hramu koji je posvećen Svetom Nikoli. Znamo i to tako da je naš Stefan Dečanski jako mnogo učestvovao u opremi tog hrama, davao je velike priloge zato što se smatralo da mu u stvari Sveti Nikola povratio vid. Znači kad je dotakao mošti Svetog Nikole da mu se ovaj vid vratio i da danas ide i mnogo ljudi tamo i dovoljno, sasvim je dovoljno pomenuti. Čuvena ikona gde se on vidi, njegov realistički lik. Dakle, naučili smo za danas, ukoliko nismo znali, dakle, da se danas opraštaju dugovi, da dužnicima danas ne tražimo ništa, da kad se slavi se posna slava, je li tako? I darovi, naravno, da izmamimo osmehe, ali poznato je da na jugu Srbije tradicionalno se na ovaj dan prave šareni kolači u obliku ptice. Zašto? U obliku ptice, zato što u ptice u stvari donose dobre vesti. Znači, ptičice su inače neki talisman, ali tako oblik ptice, neki talisman, neka majlija, koja se koristi za sve ove zimske praznike, zato što su oni glasnici dobrih vesti pre svega, a i zato što su ptičice u stvari neki simbol proleća, leta i ostalo, koga su se ljudi svih ovih mračnih dana. Znači, nemojte zaboravimo da ovaj dan pada upravo u sedmodnevni period, kad su ljudi, kad su naši preci najviše slavili
život, slavili prirodu, upravo zato što su se nalazili u periodu najmračnijeg dela godine, kad je najkraći dan, jeste, kad je ravnodnevica i kad je ravnodnevica, onda su gledali da sve simbole leta, radosti, ali tako nekako iznesu i da na taj način sebi ulepšaju život i daju nadu i ostalo. Ranije nije bilo struje, živjelo se daleko manje, jeste komfortno nego danas i imali su potrebu da na taj način sebi onako obezbede neku radost. Sveti Nikola je bio možemo da kažemo, na primjer, od 345. godine, od godine njegove smrti, ali svejedno i pre toga su ovi dani bili vrlo, vrlo značajni kad su se izvodili mnogi rituali. Eto i 17. decembar koji je prošao, ali nema veze, Dan Svete Barbare, je isto tako bio, on je verovatno i preuzet kao takav. Žene su tad pravile razne magijske relikvije, pravili su tu varenicu poznatu u kojoj su se stavljale sve semenke i koje su se kuvale bez vode, znači u sopstvenom soku semenki, bez soli, jeste. I one su se smatrale, ta variva su se smatrala vrlo čudotvornim, davalo se da jedu. Ljudi su to intuitivno znali, da će svi ti minerali i svi ti vitamini iz tih semenki u stvari ozdraviti porodicu i pomoći da se imunitet pojača u tim zimskim danima. Da budu zdravi. Dakle, rekli ste 3 osmeha, 3 pomoranđe, to je dakle ono čuveno trojstvo. Jeste, 3 jabuke. Tako je i shodno tome, kako ga da se ide na slavu? Da se nosi isto tako 3 poklona? Pa bilo bi lepo, jeste, na slavu se zaista nosi 3 poklona. Šta se nosi od poklona? Flaša vina? Flaša vina, da, računa se, jeste, i možda cveće. Bilo bi lepo da se neki cvet jeste ili neka... Domaćica. Domaćici. Domaćici, da. A šta je treće? Kafa? Pa može kafa, može kafa. Mislim, to je nešto što otprilike ja... Može, ranije se nosio hleb. Kakav hleb? Pa mešan hleb, ono što se u kući zamesi i to pa se onda odnese... Čekaj, ideš na slavu godinu i poneseš hlebac. I doneseš, jeste one ukrasne hleba koji liče na slavske kolače. Ranije su ljudi... Tako, dobro, i pomagalo se, pomažeš domaćici jer ona možda ima više gostiju, pošto znamo tako da se na slavu ne zove, nego na slavu ljudi dolaze. E sad, objasniti nama kad se zove, kad se ne zove. Da li to jedanput za čitav život? Pa jeste, tako se misli, kao kad si jednom bio kod nekog na slavu, onda su ti vrata uvek otvorena. Jeste, ali onako kako sam ja razumela... A se kod nas kaže ne ide se i ni nezvan, ni na svatove, ni na slavu. Ne, pa dobro, na slavu se zaista ne zove. Znači, na slavu se očekuje u stvari da neko misli na tebe. Pa dobro, je svaki čovek pozvan na slavu? Ako se poznaju... Da, u našim starim, znači... Ali čovjek izbjegava to da se ne osjeća neprijatno da... Zamislite sad kolega Marić slavi i sad pola ljudi koji nas gledaju kažu evo ja došao kod Marića na slavu. Je to moguće? Pa dobro, da. U ovo vreme danas kad se ljudi tako masovno poznaju i bez nekakvih kontakata ličnih, nego se poznaju, ali tako i preko medija i ostalo, verovatno je bilo malo neobično, ali zaista u principu je poenta u tome da kad ti slaviš, da su ti svi dobrodošli. Da su vrata otvorena. Jeste, da su vrata otvorena i da ti pokazuješ, ali tako, čovekoljublje, altruizam nekakav prema svim ostalim ljudima i na taj način prosto nećeš da dozvoliš da... Na taj način smo humani i vodi se cijela ta priča zapravo slava. I misliš da će na način na koji ti paziš na druge ljude, u tom trenutku je to tako neke više sile, Bog ili kako god to nazvali, paziti na tebe. Hvala vam puno, Jasna. Lepo smo ovo sve rezimirali. Dosta stvari u narodu se zna, ali dosta stvari po narodskim verovanjima se vode i onda... Često dolaziš u ove emisije i otkrivaš ko je bačcio čini na nas i tajna vlaške magije. Evo, čitamo iz uglednog hrvatskog lista Jutarnji list, 10 godina od smrti pisca i novinara Sime Mravlića i knjiga Varaj me nežno. Da li treba u ljubavnim odnosima varati nežno ili brutalno? Šta kaže narodna tradicija? Šta kaže narodna tradicija? Kako varati? Koje poglavlje tačno to piše? Narodna tradicija, pretpostavljam, kaže ne varaj, vratit će ti se. Čekaj, šta kaže da ne treba varati? Ne, nemoj da varaš, vratit će ti se. A ovo varaj me nežno, ili može to? Jer znaš šta kažu da je najveća... Umetno se sve može. A znaš šta kažu, Mariću, da je najveća kletva? Najveća kletva su ženske suze. Ne do Bog da neko sada počne da plače za tobom. Znači, svi će ti mali, od rejtinga Dobro jutro Srbije i Ćirilice, pa naš došlo. Čekaj, kaže, stići ćete
ženske suze. Stići I ćete to je najgora ženske suze, kletva. najgora kletva. Majčinske suze, pa ne do Bog, pa ženske. Zato ja insistiram na ženskom osmehu, a ne na ženski sus. Jeste. Molim lepo, hvala lepo. Hvala. Ovo je Hvala vam najbolje za najlepše. srećnu slavu. Hvala i srećna slava naravno svima koji slavi. Svima. Hvala vama što ste nam sve lepo ovako pojasnili.